finalu samo sa blindiranim Porscheom, molim vas. Ajmo ovaj ukočeni RoboCup, Žana. E, dobar dan, dragi gledalci. Pozdrav za moju Irinu, volite mama najviše na svetu. Ovaj, ja samo da kažem da je svadba bila fantastična, da je veliki šef organizovao sve sa stilom i da je sushi bio najbolje jelo na devojačkoj večeri. Sa zadovoljstvom sam ga pojela i lubenica je bila hladna i divna. Ovo, što se tiče ko se najviše potrudio u toku svadbe je definitivno Lepi Mića koji je bio na visini svog zadatka kao i svaki put kada je zadatak u pitanju organizacije u ovoj eliti. Neko ko se najmanje potrudio, neko ko nije mogao čak ni da odglumi, a ni da se ispolira. To je ovaj, to su roditelji, naravno, od mladoženje, Čmarinkovići, koji su morali na svadbi da budu ono što jesu, a to je niži stalež seoske stoke. Negde sam očekivala da će uspeti bar na svadbi da ostanu pribreni onako da odglume to stoički. Pokazali su svoj, naravno, neandertalizam. Tema im je bila jedina da govore o pređenoj kilometraži, to jest o mladi, na taj način se razgovaralo. Naravno da su nazivali, kao i Jelena Čmarinković, devojke ovde seoskim profuknjačama, a upravo je sinoć pokazala, ili provincijskim profuknjačama. Vi ste niži stalež seoske stoke, za vas je to potpuno jedno te isto. Tako da je sinoć pokazala i suetu na zadatku i ljubomoru za sve mlade devojke i te kako ste na taj način degradirali Mionu koja je bila na visini svog zadatka. Dok ste komentarisali, dok je tamo izgovarala da, komentarisali njenu kilometražu, komentarisali odnos, time ste i šasa kojim kažete da ste dobri. Ok, naravno, na indirektan način. Čovek koji se hvali da je to viralno, mladoženjen otac koji je pitao drugog oca, to jest Anđela Mioninog tatu, da li bi, ovaj, kako ti je rekao, ja bi te u dnevnom terminu da se ne izražava. Ne znam šta je. Ja bi te jebo. A možda sam mu zaličio na Šadija. Da, ali je zaboravio da kaže ovaj, da je biseksualne sklonosti što sve više i više pokazuje u ovoj sezoni, jer ja definitivno ne mogu da uopšte se odlučim da li je zaljubljeni u tebe ili u Đedovića. Tako da su pokazali sinoć svoju obsesiju, on definitivno ne može da sakrije više svoje biseksualne sklonosti. Žena je tvoja ljubomorna, ja ne znam da li je ljubomorna na Anđela ovoliko. Takvu mržnju i sujetu ja nisam videla ili na Đedovića. Nešto jeste u pitanju. Ili si zaljubljen u Anđela ili si zaljubljen u Đedovića. Vidjet ćemo to u narod pita. Tako da, ovaj, niste mogli da sakrijete. Viralni jeste sigurno po pitanju tom što ste to izgovorili na svadbi. Mislila sam da ste bolji glumci, ali seoska stoka i niži stalež seoske stoke ostaje to što jeste. Mislim da ćete posle ovoga pravac za kokošnicu. Tako je. A ja neću, ova glupača neće odustati da vas regularnim putem iseli iz grada Beograda. Tako da definitivno onaj ko je najzasluženiji bio Miće, koji je bio na vrhuncu svog zadatka, moram da kažem da je Šaj izdominirao naravno u svojoj ulozi kuma. Mionu moram da pohvalim da je ovaj takođe bila na visini zadatka, ali ne mogu da ostanem i da ne kažem i da mi ostane da je neprimećeno da je Stanislav ovaj od početka učešća svog juče bio najveseliji, negde najiskreniji i da sam negde kod njega videla nešto što do sada nisam videla kroz njegovo učešće, a to je da li je to bila visina zadatka ili je to bilo njegovo pravo stanje kako se osjeća, to ja smatram da su gledaoci negde zaista zapravo i videli. Hvala. Uvijek sam tako Milena. E, dobar dan ovaj gledaocima, deco, pozdrav. Što se mene tiče, da, ovo je baš jedan lep događaj, ne bih ovo koristila za ovaj rasprave i lične obračune. Smatram da nam je svima preko glave i da nam je veliki šef kao i šefice da su vam omogućili da se u subotu lepo provedemo umjesto da navodimo i da imamo te čuvene nominacije. Smatram da je ovo bilo po želji gledalaca, tako da su oni jako dobro mogli da vide ko je kako, na koji način učestvovao. Mislim da je bilo onako baš
na nivou sve organizovano i mislim da je bilo prelepo. 90% ukućana je zaista aktivno učestvovalo, što je po meni skroz bilo okej. Svako na svoj način i prema svojim sklonostima i mogućnostima, da ne kažem kapacitetu. Ja bih pre svega da za one koji su me navodili za neaktivno, samo da napomenem zbog gledalaca, a ne zbog ovih pojedinih persona ovde, da taj dan i nisam morala da učestvujem, ali jesam. Pošto taj dan ima svoju težinu za mene. Što se tiče, moram da pohvalim mladence, obzirom da im zadatak sigurno nije bio lak. Miona se kuvala u venčanici. Stanislav je to odradio onako šmekerski. Ja kažem, do pred kraj dana je već igrao užičko kolo, sve u 16, kod da ga igra hiljaditi put. Tako da sve pohvale za njih dvoje, ovo je za njih bio izazov. Takođe pohvale za Ša, od kojeg se zna šta se na neki način negde i očekivalo. Eto, preživeo je i to. A što se tiče onoga ko po meni je tu broj jedan, bilo je zaista puno ljudi koji su se stvarno potrudili svojski, ali navešću Miću ono što sam ja čula godinama, nisam znala, eto sada prvi put sam imala prilike da vidim, zato jesi tu godinama, ti si ono neko bez koga mnoge stvari ovde ne bi mogle da se odviju na pravi način, tako da što se tiče svega, ti si tu meni broj jedan. A što se tiče ljudi koji su najmanje učestvovali, na jedan način bih pomenula Zolu, obzirom da ne smatram da je garderoba jedino što je trebalo tog dana možda da bude bitno da se pojavi, jer ja sam se pojavila, a nisam morala tog dana uopšte da budem tu, ali sam smatrala da je u redu da ispuštim zadatak. Međutim, ja ću navesti našeg cenjenog vođu koji je došao u nekom trenutku samo da se najede i da ponese tanjire. I onda si jurio s obezbeđenjem i Jovanom 4 sata. To je to. Hvala. Hvala svima. Aneli. Šećer, na kraju, vjerujem, Uroše, da si me ostavio ono, onako... Ne, ja sam na kraju. Dozvoli, sad ću popričati. Malo duže, pošto sam tražila riječ već odavno i bila sam jako inspirativna da navedem onako ljude. Sad ih neću navesti, pošto mi nije dozvolio, nije mi dao riječ, ostavio me kao šećer na kraju. Za početak želim da pozdravim svoga brata, svoju mamu, sestru i tetku. Zatim želim da pozdravim Kana, Nou, Niju, Nerija, Nadju, Naomi, Nikol i Jakova, koji su moji nećaci, i moju čerkicu Noru. Pozdrav za cijelu moju podršku koja me drži i dalje ovdje, ne znam do kada, ali hvala vam puno, pozdravljam vam svih od srca. E, sada nastavim. Pa, pošto me nitko nije ovdje naveo, a bila sam čak i pristala da kitim svatove, sve sam svatove okitila, bila sam u hotelu sa mladom, dala sam sve onako sebe i da zaprešem sa njom i da je držim vjenčanicu i da pjevam sa njom. Potrudila sam se maksimalno, iako mi nije bilo do taj dan do neke zabave, nisam bila baš raspoložena, tako da nije me nitko naveo. Evo, neću ni ja samu sebe navesti, pošto ne mogu. Navesti ću Đedovića, on je po meni najviše sebe dao. I Stanislav je jako bio raspoložen. Stanislav, ti se onako istinski veselio, zabavljao. Moram te spomenuti, ali navodim Đedovića kao nekoga ko se najviše potrudio. Provuču i Ša, onako on se potrudio jer je bio onako stabiliziran. Dao je sve o sebe da svadba prođe u redu. Evo, Đedović kao osoba koja se najviše potrudila, a osobe koje su se najmanje potrudile, to će po meni biti, ja moram biti iskrena, jer sam iskrena u svemu. Moram spomenuti sve ove koji se nisu pojavili čak ni da pojedu nešto, da ispoštuju zadatak, nego su pokazali neku sujetu, ljutnju, neko sabotiranje, kao što sabotiraju svaki dan ovdje i sastanke i sve moguće. Nisu zahvalni ovoj kući koja im je sve ovo omogućila ovdje i lijepo zarađuju od ove kuće. Definitivno sabotiraju sve. Tako su sabotirali tu noć, a mogu otići na žurku da kockaju i da piju alkohol i da se svađaju sa ljudima ovdje. To uvijek mogu, a ne mogu doći na svadbu da pojedu
barem zalogaj nečega sa svadbe. Mislim da to nije u redu. Danas je prvi, svadba je bila 30. Tako da smatram da te osobe koje se nisu pojavile, da to, o tome sam sinoć baš pričala na intervju, tako da onaj vađenje neko da nije datum, nije datum. Mislim da Janjuše si trebao doći ispoštovati svadbu, pojesti nešto, ne moraš plesati veselice, ali vidjeli smo u kasinu da si se i tekako veselio i plesao i napadao nas pijan i svašta radio, tako da si mogao doći ispoštovati svadbu. Izola koji se nije pojavio jer nije imao šta obući, to veze nema s vezom, ide na žurku, pleše, tako da po meni su to osobe koje su direktno sabotirale svadbu, iz kojih razloga to samo oni najbolje znaju. Hvala. Jel ste svi bili? E, sad ide šećer na kraju, Ana. Pa dva šećera! Mi vidimo samo jedan. Pa, za neko ko se... Šećerko. Za neko ko se najmanje potrudio, ću da navedem ša, zbog toga što ste vi veliki dušebrižnici očekivali da će... da će on na taj dan, kada mu je to teško palo, verovatno da pravi sranja, pa ćete imati čime da se sladite, ali on je, pored toga koliko mu je teško pao taj dan, prošao normalno i lepo kroz taj dan. A za najgoru, pa moram navesti ukočenog ovog RoboCupa, koje je okret glave sadržio 20 do 30 stepeni po okretanju, ali na svadbi, pošto smo seli u uglu na 90 stepeni, je piljeno u nas sve vreme, pa se nadam da se nije ukočila. Pritom moram da kažem samo još jednu stvar. Ja sam ukrotiteljka nižeg staleža sjelka. Dođi, majčice. Da, ukočenog RoboCupa koji priča o krađama, a majčice, molim te reci čiji upaljač je kod nje. A to je tvoj upaljač. Moj upaljač je kod nje. Sad je moj, da je tvoj, sad je moj. Samo ću da kažem, koji malo pre kada sam kulturno uzao da zapalim, isto tako kulturno vratio, žena koja nije nasila me ovde, ščepala i ogrebala po ruci. Ženu upaljač za ruku, sram te bilo. Ne, ja sastanak je završen. Ali ja sam joj to rekao i prije, brate. Dala sam Duroš. Dobit ćeš sutra, slađo. Ajde, uzmi žene, venke, si se da pojedemo to.